Ćao, ja sam Strahinja Blažić i čast mi je što igram u novom filmu Bićemo prvaci sveta. Priča o ljudima koji su verovali da možemo da budemo najbolji na svetu i u tome uspeli. Nadam se da će vam se dopasti priča o sportu koji najviše volite. Zato se vidimo u vašem bioskopu.